27. saradnje sa Savezom Srba pravimo veče u Temišvaru. E, 28. uveče je godišnji concert. i to je jako lepo da dođete, kogod može, godišnji koncert e, Hora Kraljica Marija koji radi pri Matici Seljenika. Dakle, to je njihov novogodišnji koncert, poklon za publiku i za Beograđane, tako da, eto, to je otprilike mnogo poklonom, to. mnogo događaja hvala što ste došli e, izvinite se u naše ime gostima u matici koji vas čekaju ništa, ništa, sve to S... Ovaj, u, da. ide što kaže ljudi vole da dođu tamo i neka su ostali duže ovaj, zato što